Pevačica i bivša zadrugarka Sara Relić nedavno je imala tešku saobraćajnu nesreću, a sada je progovorila o posledicama udesa. Ona je prilikom saobraćajne nezgode zadobila povrede i modrice, automobil je skroz uništen, a kako kaže, uverena je da je čudo što je preživela. Hvala Bogu, sve je okej. Okay. Prvo nismo bili baš okej. Okay. Naravno, ugruvali smo se. Tu su bile i modrice, a ja zakazala snimanje spota. Bilo je i glavobolje, povređena ruka. Sada je sve dobro, hvala Bogu. Rekla je ona i dodala. Moram da kažem, pre toga sam bila u manastiru Gračanica, zapalila sveću za žive i ja ostao živa usred saobraćajne nesreće. Tako da to je nešto što stalno vraćam u glavi. I kažem hvala Bogu što me sačuvao. Ispričala je Sara. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.